Ahora. Porque ofrece ya con tusna de dosta i roditelji ona stalno plače. Pa zato su rešili bostavšice da sedu u polu krug i da pričaju svoje baba i tati. Prva će ispričati priču opereta. Moj tata je fantom iz opere. On ima ženu pevačicu. A on živi i skriva se u zgradi opere. Veoma lepo peva, ali znate, jako je ružan i jako se stidi. I zato se on skriva. Ali ja se sećam kad sam bila mala, da sam se jurcala po onim hodnicima, stepenicama i baš je bilo uzbudljivo i to mi sad jako nedostaje. Sljedeća priča, Klodin. Znate, moj tata je vukodlak. Ne znamo, nikad nismo upoznali mamu. A on, kad je pun mesec, zavija i postane sav čupav i dlakav, grozan. Ja, Klodin i Klaudija se uneredimo u gaće kad ga vidimo i sakrijemo se u pećinu i tresemo se. I toga se sećam najviše kad smo išli zajedno u lov. Baš je bilo interesantno. A Klein tata je mumija. On živi u piramidi. Klea kaže da je on stalno bio uvijan u neke peškire, neke zavoje i sećam se kad su bili deca ispred piramide smo jurili one skarabeje, a oni gore, dole šetaju na tim piramidama, a ja i moja sestra Nefera smo ih stalno vatali, baš smo se lepo igrali, baš je bilo lepo u toj pustinji. Jao, i laguna, ja se sećam mog moja mama je bila jako lepa, a tata je bio grozan nešto u prošlom veku isplivao, u stvari nestao je, isplivao je na nekom ostrvu. Svi su ga tražili, i stričevi, i strine, a on se sav nešto izobličio. Ali ja se sećam kad smo bili mali, da smo jurcali po dnu i tražili bisere i školjke i učio me kako je lepo plivati i tražiti morske životinje. Baš je bilo lepo detinjstvo. A Đus Gurgun kaže, ja nažalost znam samo mamu. Moja mama meduza. Imala je puno zmija na glavi i svi muškarci su se plašili od nje, a ja sam nasledio istu tu njenu kosu i frizuru, ali od mene se devojke ne plaše, ja sam najbolji frajer. Tako i ja se sećam kad sam se sa mamom zabavljao na dnu mora i sunčali smo se i cela plaža je vrištala od straha kad su nam vidjeli te zmije na glavi. Znate, moj tata, ja znam i mamu i tatu, oni su mene napravili u laboratoriji, sastavili su mi iz delova. Moj tata je isto tako, nekako ljudi se plaše njega kad ga vide, ne znam zašto, a mama mi je lepotica, čak imam i slike, sećam se kad su se venčali. A ima bilo i tu nekih kumova, nekih čudnih ljudi, baš je bilo smešno. Ja sam sedela na polici tamo sa nekim čudnim tečnostima. A Ebin tata je sa Himalaja, on je pravi smeško, on koji iz crtanog filma. Kakav lip mali ružičasti zeka. Upravo ono što sam uvek želeo da imam. Ličnog malog zekana. Nazvaću ga Đorđe i maziću ga i grliću ga i voleću ga. A mama,
Lepotica, lepotica, kako u životu niste vidjeli. Ebi je upravo, kaže, nasledila sam lepotu na mamu, a zimu, hladnoću i led na tatu. Gigi, Gigi, ja sam ćerka duha iz boce. Znate, moja sam svoju frizuru upravo nasledila moje mame. Mama mi je također bila veoma lepa i volela je da se vozi na čilimu. A da tatu sam nasledila duhovitost. On stalno voli da se štali, stalno nešto iskače, uskače u bocu. To je baš bilo smešno. Pa došao je red i na mene. Znate, moj tata je pravi džentlmen. On je stalno u smokingu, ima svoj dvorac u Rumuniji. Znate, ja se sećam kad sam ja bila mala, pa sa tatom smo stalno jurišali, gađali pikado, te slepe miševe, pa smo ih posle onako nanizali, pa se igrali sa njima. To mi je bišmeš bilo nešto najsmješnije što sam sa tatom radila. I to je to, čiča miča, gotova priča.